Evo nas, posle duže vremena u redovnom javljanju, naš komentar nedelje, ali opet ova nedelja je bila zaista, ovih dve, tri nedelje za nama burna, plašim se i ove što dolaze bit će zanimljive, tako da nikad se ne zna, možda opet se desi neko vanredno javljanje. U svakom slučaju, dok smo se mi, to su nam zamjerali, vidim u komentarima, dok smo se mi bavili litijama, Vučić je dole sa šiptarima dogovarao, pregovarao, ali jednostavno ja moram da napomenem da to nisu plažljivi slušalci ovoga što mi pričamo. Već duže vreme pričamo da su Kurti i Vučić dva brata ili kako hoćeš, dve strane iste medalje, da je naravno sve to dogovoreno, da su tu umešane litije, da baš zato u septembru se odlaže pregovori sa šiptarima i tako dalje, da bi se sve to zamešalo i da bi se lakše manipulisalo. U svakom slučaju, da ne bude da nam je promaklo, a nije nam promaklo, jednostavno, bilo je i drugih događaja, to je ovo, pa sad ja ne mogu reći sramno, zato više ništa nije neočekivano, potpisivanje i dogovaranje, znači da smo valjda opet dali šiptarima 2-0 ili 5-0, ja više ne znam koliko mi golova njima dado smo, oni sve vrijeme dobijaju utakmicu i vode. Čak i kad ih dovedemo da igraju u Beogradu, oni nam prošetaju kartu velike Albanije iznad Beograda i nikom ništa i da se ne nađe ni jedan junak koji to može da spreči. U svakom slučaju, zaista ne znam šta reći, opet kažem, očekivano potpisivanje gdje smo mi valjda zarad, ne znam, ustupaka, očuvanje mira, očuvanje ne znam čega, očuvanje cjelovitosti, jel tako kako se nekad govorilo, teritorije, potpisali smo ponovo ustupak gdje smo, znači, priznali zvanične papire nezvanične države, odnosno naše teritorije koje se otcijepila od nas i jedne pobunjeničke bande, mi smo priznali njihove papire i mi sad pregovaramo sa teroristima i tako dalje, što ni jedna normalna zemlja na svijetu ne radi. Da počnem s tim da kažem nešto što mene lično, naravno svako od nas kao pojedinac ili tako subjektivno različito reaguje na ova sva događanja koje su oko nas, a ono što mene ovako specifično, ne znam, vjerovatno mi neki psihijatar objasnio mi zašto je to tako, mene od svega čak najviše nervira kada se neki događaj tako desi, kako ovi sada pokušavaju da nama kao najgorim debilima, kretenima ili mentalno zaostalim osobama to objasne, da nas preveslaju tako žedne preko vode. I reći ću ti, na primjer, dva neka po meni jako paralelna slučaja, da se vratimo sad na već to zaboravljenu izdaju Srpske pravoslavne crkve koja je severno-makedonskim, tamo u Severnoj Makedoniji predala naše svetinje i predala naše manastire i crkve i napravila tu veliku izdaju i dala im autokefalnost. To je išlo prošlo, dobro, pazi, narod ovdje manje prati te crkvene događaje, nije to toliko prosečnom Srbinu ni zanimljivo, ali to je jedna bila, što se crkve tiče, možda od kad postoji patrijaršija od 918. Do danas, da je to meni to bio jedan od najznačajnijih događaja, da smo mi praktično odcepili deo svoje crkve i dali drugom. To nam se desilo. Znači, mi smo deo naše crkve dali. I sad imaš ti po meni potpuno paralelnu situaciju da mi sad kao država se spremamo, ako već nismo, da damo sad i Kosovo kao što je crkva predala Makedoniju. I ako praviš tu čak paralelu, tu mi smo, kao što mi kažemo sada da je Kosovo srce Srbije, mi slobodno smo mogli da govorimo i da je stara Srbija srce Srbije. To je grad Skoplje u kome smo mi krunisali cara. To su i Kumanovo i Kajmačka Čalan i sve ono što smo mi imali tamo, groblja naša, to je isto srce Srbije kao što je srce Srbije i Kosovo. I sad dao bih ti tu jednu, sada po meni, to ovo što sam rekao na početku, kako nas prave budalama.
kada su ovi iz crkve izdali znači staru Srbiju, onda sam prvo ja našao nekog sveštenika i pravo da ti kažem napadnem ga. Kažem kako ste to mogli da napravite i ono, i on meni onako mudro kaže, mudro, dobro kaže, vreme će pokazati svoje. A šta ima vreme da pokazuje svoje, mi to dado smo, mi to izgubismo za sva vremena, oni su od manastira napravili motele i hotele, ti sad čekaš da će neko vreme nešto da pokaže, budalaština. Druga stvar, pazi, ono što je tragično smešno i kažem ti za zadnje budale napravljeno, jer mi kad smo sada Severnim Makedoncima priznali njihovu nepriznatu crkvu, onda se sada između ostalog sada je posljedica toga da sada makedonski sveštenici sada mogu da dolaze kod nas u crkve ovdje i da službe, što naravno rano je nije moglo da jeretik dođe u našu crkvu, ali sada i naši sveštenici mogu da služe po makedonskim crkvama. I sada su ovi crkve stavili veliku naslov kao odličan uspjeh, sada naši sveštenici mogu da služe u crkvama u Makedoniji. Kao, razumeš, napravili smo uspjeh. To je tragedija, to je strašno i to je priča stvarno za najveće budale i ja evo kažem, ako neko u to sada misli da je to uspjeh, ta je budala, evo ja mu kažem. I sada potpuna paralela sa ovim najnovijim potezom sa ličnim kartama. Znači, mi smo sada napravili veliki uspjeh da su naše lične karte priznate na Kosovu, a dobro, usput smo i mi njihove lične karte priznali ovdje Srbiji. To je ta ista stvar, pazi, mi za državu koja nije članica Ujedinjenih nacija, koju mi ne priznajemo, koja nam je otela teritoriju, mi sad priznajemo njihova dokumenta. I sad ovi naši kažu, ali kaže uspjeh je, to sad piše tabloid, ne znam, Blitz, onaj tamo koji je pod parol za Kosovo, onaj naš sa naočarima, on kaže, ali kaže sada srpske dokumente važe na Kosovo. Znaš, to je bitno. Znači, mi sada se radujemo što naši dokumenti na našoj teritoriji važe, to je kao uspjeh napravljen, zamisli budalaštinu, a kao usput ne pominje se, znaš, jedna sitna stvar, a to je da dokumenti nepriznate države važe kod nas. To su apsurdi, nevjerovatno, nevjerovatno. I sada opet i kažem, ona grupa jadnika iz onog Vučićevi tamo, kako se zovu, lista za Kosovo, je li tako, kosovska lista, sada oni kad se pojavljaju onako na mrkode se, znaš, onaj ćelavi glavni njihov, ne znamo ime, i on sada stalno govori o tome kao, znaš, da su oni tamo nešto rade i stalno oni kažu takozvano Kosovo, takozvano Kosovo, što je u redu, ali ako je Kosovo takozvano, onda je i njihova skupština koja postoji za nas takozvana. Pa onda su i oni poslanici u skupštini takozvani poslanici, tako je i on, taj Čelavko, takozvani poslanik u takozvanoj skupštini. I imaj na umu da su svi oni, računajući tog Čelavog, koji su bili na izborima na Kosovu, glasali sa kosovskom ličnom kartom, zato što je to bio uslov za glasanje. Znači, svi ti Srbi koji su glasali za Srpsku listu do jednog su, kad su odlazili da glasaju, glasali sa kosovskom ličnom kartom. Znači, oni svi nama tu prodaju muda za bubreke i tu Srbiju ovo ono, a oni idu u tu skupštinu, deo su te vlade, glasaju za njih i tako dalje, a ovamo nam pričaju neke priče. I sad po meni, gledaj, ajde da uzmemo da smo nas dvojica naročito, a i svi mi nekako imamo neko subjektivno mišljenje pa vidimo nešto, a neko vidi drugačije. A gledaj sada, uvijek je tu zanimljivo, pogledaj sad kod ovih ličnih karti, a šta kažu ovi drugi. Naprimjer, u hrvatskim novinama Jutarnji je bio veliki naslov, Vučić pristao da prizna
kosovske lične karte. To je bio naslov. I dole kaže Vučić je pristao na kompromis da albanskoj strani prizna lične karte. Oni to tako vide. Drugo, uzmimo na primjer Čanka, domaćeg političara, koji je gostujući pre podne u nekom od ovih Vučićevih kanala rekao da je ovo što je uradio Vučić dobro, jer je to još jedan dalji korak u potpunom priznavanju Kosova, još smo im sad priznali i lične karte, ja ne znam šta više da im priznamo još, šta je ostalo. Dali smo im, sećaš se onaj telefonski broj koji je bio naš, dali smo im gazivode za koje je Vučić rekao ne dam, ne dam gazivode, dali smo i to. Sada struju koju smo mi kontrolisali, apsolutno sa tom strujom nemamo ništa, to rade Turci, ostane na kraju pitanje a šta nam ostade dole na našem Kosovu. I po meni sada najbolji pokazatelj onako da vidi šta se dešava, ako malo razmišljaš, je sinoćno, baš od sinoć gledam događaj, ne idem daleko, na radioteleviziji Srbije se pojavio, kako bi rekao, jedan prilog koji je tragičan, a ne daj Bože možda i smešan. Jer prilog počinje tako što voditeljka RTS-a kaže da je ove godine na Kosovu imamo radosnu vest da je crkva obezbedila besplatne knjige i besplatan internat za polaznike Prizrenske bogoslovije. Ali onda imamo, pojavljuje se onda na televiziji tamošnji nadležni episkop Teodosije koji kaže da se ove godine za bogosloviju Prizrensku prijavilo dva, slovima DVA, dva polaznika. Znači bogoslovija Prizrenska ove godine ima dva polaznika. I onda Teodosije apeluje na Srbe na televiziji juče na radioteleviziji Srbije, apeluje na Srbe da pošalju decu u bogosloviju i on još kaže, zamisli sad i ovo, kaže od 911. kaže slobodno pustite decu, mi ovdje nismo imali ni jedan incident, kaže Teodosije. Kaže pošaljite slobodno decu, ovdje je mirno, znači Kosovo je to sredilo sve. Ali niko decu neće da pošalje. I onda Teodosije, znači ne govorim ja, nego iz njegovih usta se čuje, on kaže da je objašnjenje da nema dece, da niko neće da pošalje dete u za sveštenike, što bi se reklo u bogosloviju, i on kaže da je objašnjenje da među Srbima na Kosovu vlada velika nesigurnost za budućnost i strah i zato oni svoju decu neće da šalju u popove. Znači da jedan prosječan Srbin koji ima neku familiju, ako ćemo tačno, Nenade i ti ja znamo, Bože me oprosti, da ti je u današnjim danama biti sveštenik sasvim dobra, da kažem, dobar posao i čovjek može od toga jako lepo da živi, naravno da bude i duhovnik, to je lepo, ali lepo će da živi, imat će dobar život. I ako sada roditelji sa Kosova ne žele svoju decu da šalju u sveštenike, vrlo ti je jasno da oni ljudi planiraju i gledaju da kad to dete postane sveštenik, ako sad počne da uči školu, znači za jedno 10 godina može da postane pop, da taj neće imati kome da služi i da neće imati parohiju, tako razmišljaju ovi na Kosovu. I onda mi možemo ovdje i ovi tamo nama da pričaju šta god hoće, ali na kraju je najvažnije šta taj narod tamo misli. I onda kad slušaš njih tamo, izvini, ja tamo nisam, jednom sam bio i to davno, a ti si bio više puta, ali sad kad slušaš, na primjer, danas te ljude, vrlo je zanimljivo, ja to nisam ni znao, ali ajde sad znam, da čak i više Srba brojčano živi, da tako kažem, južno tamo, a ovaj manji broj je gore, koliko ja shvatam, u Mitrovici koncentrisan na sever.
Ovi dole južno, oni sami već kažu da su oni odavno potpuno integrisani. I ovo što sad mi govorimo, tablice, da li će biti, da li će neće, ovi sa juga odavno imaju te tablice. Oni nemaju taj problem, to je ostao ovaj dole na sever. Znači, kad pomisliš tamo, tamo je već većina Srba sa ovog juga potpuno asimilovana u to kosovsko društvo i tamo žive i rade i ničeg srpskog tu nema osim možda što stave ikonu na zidu svoju sobu. Ovi već na severu koji su na jed... Nije baš tako, to si malo pogrešno razumio, ali da nema ničeg srpskog... Pa ne mislim da nema srpskog, ali ne, nemaju one sad neke tamo organizacije. Nemaju... Realnost je sljedeća, to je da znači sever koji je povezan i fizički povezan sa Srbijom mogao je da zadrži najduže, znači naše tablice može i dan danas i tako dalje, jer vegetira, znači opet idu na sever, vegetira prema Raškoj oblasti i tako dalje. Međutim, dole na jugu ti nemaš gde, znači možeš ići dole prema Albaniji ili ideš prema Makedoniji, tako da zaista tu postoje u tim enklavama koji su postoje. Pa dobro, šta ja nisam upravo, šta u kojoj sam ja zapravo? Pravo da nema srpstva, pazi, postoje enklave koje su izuzetno, koje su okružene, u kojima su Srbi, mislim, ne, daleko toga da sad ti kaže, ne zna se ništa. Osim... Ne, kaži, ajde, loša sam se izrazio, kažem ti, nije da nema srpstva, ali nema Srbije kao države. Da se osjeća neka... Nema od trenutka kada smo mi njima predali sve atribute jednostavno vlasti, to je počeli su žuti, to je kako se zove, loš glumac jednostavno nastavio i u onako šakom i kapom deli, u tom smislu to Srbije nema, to je mislim, pazi, 20 i nešto godina mi njima predajemo sve, pa ne znam šta, u tom smislu nema, ali da su ljudi ostali, da ima ih i rađaju se, i zaista su dobri, čestiti, pošteni ljudi, ja sam imao prilike da idem i da se upoznam s tim ljudima i reći za njih da su se oni predali, to nije tačno, to je baš i... Pazi, ne kažem ja da su se oni predali, ali da se Srbija predala što se njih tiče, jeste. To jeste, gledaj, Srbija, šta je problem cele priče? To nije samo sada, to je unazad i u Titovo vreme, to je bilo i u vreme onih crnih kološa, to su radikali počeli ni onog lopova Baje Pašića, znači Kosovo je služilo uvek kao moneta za potkusurivanje, jednostavno i onda i sada mi šaljemo loše kadrove i ono se, to smo i prošli put rekli u priči, ono se uvek vadi kada treba da se, jer Kosovo je duboko u svima nama, svi onima koji se osjećaju kao Srbima, koji se krste sa dvije prste, nebitno, oni znaju da je to negde, da je to priča koja je utkana u svima nama, da je to pradedovska priča i tako dalje. I ona je uvek se vadi slaba tačka jednostavno koju svi mi reagujemo, znači ona se uvek vadi kada treba malo da se patetiše, da se priča o patetizmu i tako dalje, ali se suštinski ne radi ništa da se tim ljudima pomogu. Suštinski se ne radi mnogo na tome. Kosovo služi sada, razumeš, za ove dušebrižnike da peru pare, da kradu i tako dalje, da postavljaju tamo neke pumpe, da ovde ono, čak se za neke od aktualnih zna da su dobili u tim nekim potkusurivanjima, da li se pumpa na Kosovo i tako dalje i tako dalje. Znači, to je jednostavno, to je problem. Znaš, tim ljudima treba pomoći da se oni sami, znači, da im Srbija logistički i fizički pomogne, a oni neka biraju između sebe najsposobnije ljude, a ne mi da namećemo ovde neke polupismene idiote koji idu dole i kao poslušnici lupetaju koje šta, razumeš, pa ih onda šaljemo dalje i tako dalje i tako dalje. To je problem, znaš. Dobro, ali gledaj, ali ja sam u principu, ajde, možda sam u jednom neprijateljskom okruženju, zaista neprijateljskom okruženju, ti ljudi opstaju i to je velika stvar, treba im pomoći da opstanu, a što se tiče Prištinske bogoslovije, vidi, ona je u onom velikom pogromu napadnuta, jedan deo je bio spaljen, u Prištini je ostalo 20 Srba, Priština je prelep grad, eto, mi su bili dole, obišli smo ga i tako, zaista je lepo, ali, znaš, nije ti svejedno, ti pošalješ kad tu ima, eto, samo stoji od srpskih, stoji bogoslovija i kako se zove, kažem, tih 20-ak Srba koji su pretekli posle 99. do danas u Prizrenu, koji je nekada bio skoro 100% čist, razumeš, srpski grad. A dobro, eto, mislim, baš si me tu bar podržao u tome da je
ta, eto, meni bar kao nekom prosječnom gledalcu ovaj televizije, onako preseklo me to da, da mi imamo bogosloviju, pazi, čak je zanimljivo da je Teodosije tu pomenuo da, da taj, pazi, ali vrlo je zanimljivo da je Teodosije, znači to je bio jučerašnji dnevnik, pomenuo da isto imamo veliku smanjenost ovaj zainteresovano ih da za bogosloviju tih polaznika u, kako je on rekao, rubnim tim ovaj bogoslovijama na Cetinju i na Krki. Da tamo je isti problem, ali vjerojatno i iz istih razloga, ja ne znam koji. Pa, da li nas čudi što na Cetinju se ide na manje bogosloviju? Pa dobro, ne čudi me ništa, ne treba me čudi, nego me zabrinjava. Ali gledaj, ti vezano sa tim, ja opet ti kažem sada drugi podatak koji opet od juče, znaš, da ne idemo u neku prošlost, da smo prolupali. Znači, juče je bio početak školske godine, je li tako, ovdje u Srbiji, pa tim povodom jedne od novina, sad ne mogu ti kažem koje, su donele statistiku da mi ove godine, ajde malo ću tu da variram, zaboravio sam brojeve, ali na primjer nama se u ove godine upisalo zvanično 51.000 ovih prvaka, a pre 10 godina je bilo 57.000 prvaka. Znači, nama se broj prvaka koji su se upisali smanjio za 6.000. I ti tako možeš lako da zaključiš u stvari da se nama praktično i broj novorođenih ljudi ove godine je manji za 6.000 nego broj novorođenih pre 10 godina. I tamo isto je naveden podatak, ja sam stvarno zaboravio, ali neki broj postoji, čak mislim preko 100 škola koja su nam zatvorene. Zatvorene škole zato što imamo sad manje dece. Imamo manje dece. I onda sada skoro je, sad opet da pravim jednu paralelu sa Australijom, meni je isto tamo jedan od događaja koji sam najbolje zapamtio, kada je čuveni tamo pokojni sad sveštenik Dragomir Šipovac držao govor u crkvi posle službe Božije, pa je da, valjda taj dan bio nešto verovatno neraspoloženiji i on je i taj dan, kao i obično, osim tamo ti je ista stvar koji ovdje, ne, možda ne koji ovdje, ali stvar je takva da su crkve prepune naroda koliko hoćeš, i mladog i starog i svega, za Božić i Vaskrs. A za sve ostale dane, za svih ostalih 360 i koliko 4 dana u godini, na svim tim službama, na praznicima, tamo se skupi 10-15 ljudi koji su preko 60 godina stari. I sad on drži govor, Dragomir Šipovac, pokojni, u crkvi, čak najvećoj u Melbourneu, i pred sobom vidi, na primjer, jedno 15-20 ljudi gdje su svi stariji od 60 godina. I onda on kaže, sećam se, onako krene govor, pošto je bio Hercegovac, jel tako, pa on kaže, a gdje su oni koji sam ja krštavao? A gdje su oni koji sam ja vjenčavao? I onda kaže, zašto smo ziđali ove crkve i ove hale koje imamo ako za 10 godina tu neće imati ko da dođe. I onda ja sada pomislim da se sada kad je bilo 10 godina na vlasti Vučića, da je on sad tu sumirao rezultate i svima nama objasnio koliko imamo kilometara puta više ili koliko imamo, ne znam, kreveta u bolnicama više ili ne znam koliko smo fabrika po selima napravili, a treba da kaže da je od kad je on sa ekipom na vlasti, da ova naša država ima 800.000 ljudi manje, smanjili smo se i imamo, evo ko što ovaj kaže, ne znam koliko hiljada dece koje se manje rađaju. Pa opet ja sad, ko što pokojni Dragomir pita se što smo mi ovo ziđali, pitam se i ja što smo mi pravili i Miloše Velike i ne znam, sokole da idu do
Novog Sada ili fabrike da namotavamo kablove ili ne znam šta, ili nacionalne stadione koje ćemo da pravimo, jer ako se ovo ne zaustavi, a što je najzanimljivije, ne pokazuje se još ništa da će da se zaustavi, onda ćemo mi za 10 godina da se smanjimo još za 1 milion ljudi i za 10 godina ćemo da pozatvaramo još toliko škola i mi evidentno umiremo kod države. Umiremo. I sada da ovo povežemo sa drugovima, pederima i drugaricama, lezbejkama. Znači mi u situaciji kada, jel nama, evo ja se slažem s ovima ljudima koji nama nekad prigovaraju da mi govorimo o nekoj temi, a ima značajnijih tema. Pa ne možemo stalno sada, mi moramo nekad i da govorimo o nečemu što je manje značajno, to je tako, ne možemo stalno da govorimo ono što jeste. I sad da nije tačno da mi sad pričamo o ovome, ne znam, zamagljujemo neku drugu temu, nego jednostavno treba o mnogim temama da pričamo. I sad ako mi imamo tu ipak saberi oduzmi, ako pravimo te prioritete, imamo prvi problem, prioritet pre svih prioriteta, to je da umiremo kao država, nestajemo ko Hazari, pazi polako, ali sigurno. I sada u toj situaciji, kada nam je takva situacija, i sad šta treba da uradimo, znači treba ova država da se razdrma i da napravimo neke planove koji će da utiču na to da se ovo zaustavi. Znači plan prvo da napravimo nešto da ove mlade ljude, naročito koji su nam otišli i koji su jedno 5, 6, 7, 8 godina u dijaspori, da ih vraćamo, da im napravimo neke uslove da mogu da se vrate i da ovde gaje porodice. S druge strane ovde treba da stimulišemo to treće ili četvrto dete nekim davanjima i da dajemo tim porodicama. Ne znam šta još, valjda ima pametnih ljudi nešto da smisli. A šta mi radimo? Pazi, mi radimo sada da stimulišemo pedere i lezbejke koji idu u kontri, koji naravno nemaju decu ako se veštački ne oplođuju, nemaju decu i to je jedan deo nacije koji će još više, ako se budu afirmisali kao što mi hoćemo, i ako i njima dajemo propagandu, mi znači radimo suprotnu stvar, mesto da radimo nešto na tome da nas ima više, mi radimo praktično na tome da nas ima manje, jer forsiramo ove koji decu neće imati. Eto. To je ono što razmišljam u onome što nam se dešava i kako sada ja povezujem i ove homoseksualce, a s druge strane i ovu situaciju koju sad imamo. To nije uopšte nešto naivno. I ja opet rekao sam i tebi da kad smo se ja i ti iz šale, onako iz zezanja, što bi se reklo, kladili da će biti Prajda ili ne pre jedno 3-4 nedelje, to tada nije bilo nešto aktuelno, jer su svi mislili i da će nekako da prođe i će da ga bude. Međutim, naročito čini mi se da je tu prekretnica bio ona beseta vladike Nikanora koja se pojavila, hvala Bogu, na ovim svim društvenim mrežama, pa još bolje da mu daju reklamu, napali su ga ovi sa ovih NATO medija, pa mu dali na tome sada, da ti kažem, publicitet da što više ljudi vide. I kad je narod vidio tu kratku besedu Nikanora, kao i ja, verujem dobar broj ljudi kao i ja, pomislio je stani bre, pa ovaj čovjek je u pravu, mi ovdje treći put mandat dajemo lezbijki i Hrvatici, od nas 6,5 miliona Srba, da li je moguće da nismo mogli da nađemo nekog Srbina i nekog koji nije peder ili lezbijka. To je stvarno jedan fenomen. I on je lepo rekao, niti je našeg roda, niti je naše vere, a treba da nam vodi državu. I drugo što je rekao za ove pedere, ako treba da bi on, kako on reče, i oružje išao na njih, što se ja s njim ne slažem, naravno, i ne treba ići na tako neke stvari, ali tim izjavama je on, čini mi se, razdrmo ovu žabokrečinu u kojoj mi živimo.
i to je, i pre toga je naravno bilo, već je povela ta akcija da se prave ovaj litije, ali mislim da je tu Nikanor bio taj Nikanorov nastup je bio najznačajniji da to pogura. E sada kad je to krenulo i kad je ovaj sada se pojavio ovaj jedan broj ljudi, ja sam tu u jednom izveštaju koji sam pravio kako je bilo ovaj napravio sam neki kao detaljni tekst da pokušam kao što smo mi radili na kanalu da stvarno onako donesemo ljudima kako je bilo na to na litijama bez ulepšavanja, bez doterivanja, nego onako da im prenesemo ko oko kamere. I onda ja mislim, moje lično mišljenje je da je broj ljudi koji je tamo došao, sad koliko je bilo, bilo je, ali taj broj ljudi je iznenadio, to se čak vidi na primjer u intervju za Reuters koji je dao predsjednik Vučić, evidentno da je i njega iznenadilo. Ako je iznenadilo njega, onda je iznenadilo i one službe koje njemu podatke doturaju koliko će da bude. Znači te službe su bile iznenađene i mislim da je ovaka reakcija naroda iznenadila, da kažem, režim, duboku državu, nazovi kako hoćeš, službu, i da su oni odmah kad su vidjeli da je taj broj veći nego što je planiran i da je to taj broj koji može da prevrne kola, onda su odlučili naravno da reaguju. Da reaguju, tako sad kako će da reaguju, to ćemo tek da vidimo, ali možeš i da zamisliš kako sad služba reaguje na to da se pojavi, uzmimo na primjer u bilo kom totalitarnom sistemu ko što je naš, ti imaš sad slučaj da se pojavi jedna veća grupa koja postaje na neki način opasnost za režim. Da li je to ovo ili da li su to sad seljaci koji su izašli sa traktorima ili je narod koji je izašao protiv homoseksualaca ili je narod koji je izašao da podrži ovaj Ruse, sve jedno. I šta onda oni rade ako vidi da je taj pokret već, ako je taj pokret nekih malih razmera, onda to njih ne brine, oni ga blago izoluju, čak im odgovara, znaš da se pojavi da imaju drugačije mišljenje koje nekih ljudi koji ne mogu ništa da urade. Međutim, ako je kao u slučaju ovog litija, kad taj broj postane ozbiljan, onda služba reaguje. I kako reaguju generalno, to imaš plan, to je naučeno u školama, znači reaguje se tako što se ljudi službe sad ubace u taj pokret, naročito ako mogu ubaći se među organizatore, pa onda taj pokret oni uvate i kanališu ovaj na svoj način, smire ili usmere na onu stranu koja njima odgovara. E sada to oni će sigurno da pokušaju sad i ne da pokušaju, nego sigurno i rade na tome. E sad da li će uspjeti, to je pitanje, veliko pitanje da li će uspjeti. Ja sam u ovom izveštaju, kad sam toliko nahvalio te litije, ja iskreno mislim da su litije bile kad, bar za učesnike. Ja sad govorim, ajde pogledaj, gledaj litije iz ugla učesnika. Da si ti... Izvini, predrži, ja moram ti prekinem. Zašto se ti vraćaš, sad ti počeo, došao si do tačke kada ti znam šta hoćeš da kažeš. To su mi govorili u onom prvom obraćanju kad su nas najviše, kad sam ih nazvao onim patriotama, sa je. I kada su nas najviše pljuvali, ali to se od sada ostvaruje sve. I sad si ti u duhu te neke finoće, nećeš da kažeš da su službe preuzele stvar, da je sve to, da su te litije koje su zaista bile, pošto si ti fin, iz raznih razloga, sad ja neću da ulazim u to, sad ćemo ti ovako da raspravimo, pa ti nećeš da kažeš da ono što smo mi rekli u priči o litijama prošli put, da je to završeno vrlo nemušto, da je to urađeno na kraju jednostavno, da je ta dobra energija skuvana na kraju vrlo loše, da neki likovi, ja sam i to u onom izveštaju smo rekli, da su se pojavili neki likovi, što meni ne prijaju, jer znam da ne umeju da urade stvari, znam da su sumnjivog porekla, pokazalo se ono sa početka. Ajde sada da budemo malo otvoreni.
Ono što smo rekli u onoj priči, skupilo se 20 ili 40 nebitno organizacija, ljudi među njima dosta je bilo ljudi čestitih, poštenih, sa dobrim namerama, iskrenim namerama da urade nešto. Naravno, amaterizam na jednom vrlo visokom nivou, bez neke konkretne ideje kako se nešto radi i šta se događa. Jednostavno priča je bila izvešćemo 1,5 milijuna ljudi. Ja smo rekli 40 tih organizacija, daj Bože da mogu izvesti 1000 ljudi, što je istina. I isto smo tada rekli, znači bez crkve priče nema, crkvu niste pozvali, crkva da se oglasi, naravno među vremenu ta priča je otišla dalje, onda su neki veći kanali, neki igrači malo zbiljniji preuzeli tu priču crkva mora i naravno pojavio se Nikanor i zeznuo ih je 14. Jednostavno je to bilo neočekivano. E, ta sigurno nije bila pod kontrolom, takvim pod kontrolom službe, zato je izašao Vučić s onom pričom 4600 jer je trebalo to umanjiti. Naravno, izvini, nije tačno da oni nisu znali i ti ja sam pričao o tome da će 28. biti preko 150.000 ljudi, će ih biti barem 4-3 ili 4 puta više nego što ih je bilo 14. i to se sve desilo. Ako smo znali, mi znali su i oni, ipak smo mi diletanti, oni su ozbiljni profesionalci u tom poslu i tako dalje. I šta se događa? Ono što se sada vidi, zašto ja to pričam, da ne bude hvali se litije, sad ih ljute, ne daleko od toga, litije su zaista jedan svetao trenutak jer je narod zaista rekao, odlučili smo da postojimo. I to stojim iza toga. Šta je problem? Problem je onoga trenutka kada se došlo do Hrama Svetog Save i to je jedna priča. Doći do Hrama Svetog Save, tu počinje nova priča, koju gledamo svi ovih dana. To je kako se odjednom pojavljuje Boško Obradović da stoji kao glasnogovornik litije. Kakve on veze ima s tim? Kakav je on tu sad igrač? Koga Boško Obradović, koji meni je vrlo simpatičan lik, ja sam radio intervju sa njim i ovako delujem da je on korektan čovjek, naravno i pametan, jer shvativši da ne može tako kako je išao, lego je na rudu, priča se o nekom kompromisu koji je napravljen, a to vidimo i sada, jer evo zadnja informacija da je on na zadnjoj ovoj pres konferenciji objavio da 17. se nama sprema Majdan, 17. septembra. E pa sad čekaj, ako će nama 15.000 gejeva da napravi revoluciju u Srbiji, onda stvarno ne vredimo da postoji. Onda je to, mislim, to je meni to smešno, to isto ko što sam ti ja rekao prošli put, kakav Kurti kao neprijatelj, bre, Vučiću, bre, to su dva rođena brata, nemoj se zezamo, bre, razumeš, oni se dogovaraju oko svega ovoga, pa je samo budala možda veruje da su oni nekakvi protivnici, mislim, tu priče nema, odnosno da je to, i sam si naveo sve te slučajeve gde je šta je država se uradila i, mislim, cijela priča je smešna. Isto tako priča o 17. Majdanu, ali ono što mene najviše brine u cijeloj priči, kako je došlo do toga? Da litije koje su zaista, opet kažem, svetla tačka, koje su zaista jedan veliki datum, pokazalo se da je narod rekao, odlučili smo da postojimo. Kako to da je neki genijalac se setio da to sad zakažemo litije za 11. a znamo da parada počinje 12. i da od 4. do 11. imamo nedelju porodice i ne znam s čega, mislim, šta su oni to zamislili, kakve su to budalaštine, kako je došlo do toga da ti jednostavno isputaš se do 12. i onda, kako se zove, pustiš jednostavno da oni odrade to što su odradili, ti kažeš mi smo radili sve što su mogli, i ako svi mi znamo da je najlogičniji datum za zakazivanje litija bio upravo taj 12. pa onda i 17. ako treba. Znači, ne da bi se neko tukao sa geovima, sa tim što su došli i tako dalje, nego prosto da se fizički stane i da se kaže čekajte, evo mi ćemo na 100.000, ćemo da stanemo na neki plato i tu ćemo da stojimo i da pokažemo, da vidimo većinska Srbija za koga se odlučila, većinski Balkan ako hoćeš, za koga se odluči. Razumeš? Znači, hajde da se ne pravimo mi nemoćni. Znači, prvo pitanje je kako se sada Boško Obradović tu pojavljao kao neki bitan faktor, kako to da se sada spominje Ivica Božić sa njegovim antiglobalistima, koji je također statistička greška. Neću da ulazim u to da je sve to sumnjiva priča, ne znam, gde mu žena radi, za koga mu žena radi, za koga mu ide ta sestra, koje su to kombinacije, neću o tome da pričam, to je nebitno, koga to zanima nek istražuje. Ali je meni simpatično kako to da je sad sve spalo na
antiglobaliste koji također nemaju nikakvu silu, koji su isto prema svojim radnjama do sada urađeni vrlo bliski toj liniji na kojoj ide režim. Znači, kako se sad odjednom ti likovi pojavljuju kao organizatori? Do sad ih nije bilo. Bili su, znači, Boško ne uopšte, Božić je bio kao pridruženi član tim patriotskim organizacijama i to je to. Pa čak i Miša, jesi primetio da je Miša Vacić bio na, je, ovaj, ja sam to vidio na televiziji, Miša Vacić i Nestorović su zajedno išli jedan pored drugog na Litijama i to je ovako zanimljivo krajnje. Pa ne, opet kažem, vidi, suština cijela priča je sljedeća. Ljudi moraju na stvar da shvate. Ja to stalno govorim i to ti ja stalno ističem. Mi se ne možemo osloniti ni na poziciju, ni na opoziciju. Mi se ne možemo osloniti na te patriote. Zato što ako su časni i pošteni, oni su potpuni amateri, oni ne znaju što treba da radi. A oni koji znaju što treba da se radi, oni su instruisani i plaćeni. Znači, jednostavno, mi se možemo osloniti samo na Boga i na sebe. I to ljudi moraju da shvate. I ovo da ne bude ponovo, evo da govorim onima koji su nas pozivali, ne znam da li ste, ne znam ono bilo na Kosovu. Shvatite ljudi, svetinje su nam ugrožene i na Kosovu i Metohiji, ali i u Vojvodini, i u Šumadiji, i u Crnoj Gori, i u Hrvatskoj, i u Bosni, u Bugarskoj ako hoćete, naše svetinje, ne znam, i u Mađarskoj, nemojte sad da nabrajam Češkoj i tako dalje, gdje sve imamo naših svetinja. Naše svetinje su ugrožene svugde. Ne mora se deklarisati ovo je protest za ovo i za ono. Ljudi koji su izašli tamo složili su se, svi smo se složili u jednoj stvari. Hoćemo da postojimo. Nećemo da nestanemo. Nećemo da učimo o tome da ne trebamo da se razmnožavamo. Nećemo o tome da učimo o tome da se opredelimo za tu mračnu stranu. Zato postavljam pitanje, aludiram, molim, preklinjem one koji su genije, koji su izašli sa tom pričom, završamo 11. Ljudi, nemojte se glupirati. Nemojte trošiti snagu, nemojte trošiti energiju, nemojte zauzivati narod. Kakav je 11. 12. trebali ste se napraviti. Kakva priča o tome, ono sam si rekao, Nikanor je potegnuo, za njim je otišao još nekoliko vladika, ja sam video dole, bilo je na Litijama bilo nekoliko vladika, više igumana, više arhijepiskopa. Znači, bilo je dovoljno sveštenih lica i oni su dali podršku i bez toga ne bi bilo u ovom nivou i u ovoj, ne bi bilo te brojnosti. Znači, zašto sada da se igramo, da pravimo, ne znam, šta mi tražimo tamo 4. Šta se traži 4. septembra, šta se traži 5. 6. 7. šta 11. Od 12. do 19. je nedelja parade u Beogradu. Nemojte se praviti ludi, nije Vučić ništa otkazao, to znaju, evropski parlamentarci su došli i rekli njih 160, koliko 170 poslao poruku, nisi ga Mićo zakazao, ne možeš da ga otkazuješ. Oni dolaze pa dolaze, jel naš novi stari premijer se sastao odmah sutradan posle inauguracije, sastao se i dogovarao se o tome, eto neće biti šetnje, ali ćemo nastaviti po svem ostalom. Pa mi nismo izašli tamo da se bunimo protiv njihove šetnje. Oni se šetili već godinama u Beogradu. Mi se bunimo protiv onog ostaloga. To je promocija ne života. Promocija one tamne strane. To je problem. Nije meni problem što čujem se prošetaju tih 500 metara. Jer smo ih pustili već koje godine, 12. 14. su oni pustili, oni se šetili. Znači, to ljudi moraju da shvate. Zato kažem, ti si to onako ubio oblande, jednostavno. I njegovi sateliti su preuzeli sada organizaciju i nemojte da vas zaluđuju, nikakve patriote nisu, to su strani plaćenici, zna se ko je dobio Nemaca pare, zna se ko dobija pare od Engleza, zna se ko je na uzeti službe i nemoj da se zezamo previše ovdje. Dobro, ali znaš šta, ti si malo tu jednostran, pa nećeš da shvatiš u kakvim je mukama i naš predsjednik. Jer gledaj sad ti ovu stvar. Ja se sjećam, mlađe si ti od mene, 90. godina je bilo s nas, Srbija je podeljena bila na Miloševićeve i na opoziciju. Ja sam bio u kancelariji gdje smo radili nas 20 u nekoj firmi i otprilike 10 bilo nas za opoziciju, 10 nas njih za Miloševića i ovako smo se mi svađali među sobom. I onda uveče je TV duel. I stave jednog iz opozicije, a jednog slobinog. I oni jedan drugog prepucavaju, drž daj, ne daj, ovo ono.
Sutra ujutru mi dolazimo na posao, ja lično mislim kako ga je razbio ovaj naš iz opozicije na komade. Razbio ga je totalno. Mnogo je bolje bio. Međutim, dođemo tamo i sad ti vidiš da su ovi svi Miloševićevi ubeđeni da je ovaj socijalista razbio ovog, a mi svi ubeđeni da je ovaj naš razbio ovo. I onda ja shvatam kod tih TV duela, kad su bili, jel to je ukino, jel tako, sadašnji predsjednik uglavnom, uglavnom ljudi koji dođu sa nekim predubeđenjem, on to gleda svojim očima, pa stalno mu izgleda da onaj njegov pobedio. Zašto sad to pričam? Ti si mi lično, da te optužim pred narodom ovdje, poslao onaj klip koji ja inače ne bi ni našao, sad to je opet skoro bilo pre par dana, gdje je bio TV duel, da tako kažem, s jedne strane Boško, s druge strane je bio jedan peder koji je u ovom organizacijom odboru Prajda. I za divno čudo, relativno profesionalna televizija N1 i stvarno, ajde da pohvalim kakvih ovih voditeljki ima glupača, jedna sasvim korektna voditeljka je vodila taj TV duel i ona je sama na početku rekla da je veliki uspjeh da je tako dve različite ličnosti spojila i da su obojica obećali da, kako bi rekao, neće to da ispadne na neku tuču, frku ili incident. I stvarno, za divno čudo, su oni, iako su zastupali potpuno svoje stavove, na kraju to i korektno završili, korektno počeli i bez obzira što su u nekim momentima bili oštri jedan prema drugom, sasvim u redu. I sad, ako gledaš, sad ja da kažem, što će vjerovatno da izazove određen broj negativnih komentara, u tom TV duelu bio je Boško onako kako ga znamo, sasvim argumentovano objasnio zašto to ne valja, čak je malo forsirao i to da mi treći put imamo lezbejku za premijera, što sasvim dovoljno govori da prava homoseksualaca u Srbiji nisu toliko ugrožena koliko ovi to predstavljaju. S druge strane sad, ali tu je malo i prolupo na nekim mestima Boško, naročito što je, mislim, malo na silu povezivo da je NATO otprilike organizator tog Prajda, u redu, ajde, možda je u pravu, ali to je malo nateko. Ali sada, da izviniš, ali ovaj peder je bio jako dobar. Prvo, bio je normalnog ponašanja, ne nekog pederskog, kako bi ti rekao, ne bi čak ni prepoznao, bar ja, da je peder, ovako po govoru ili po nekim tamo mimikama, znači sasvim korektno je on, dobro su ga našli i on je bio sada, što bi se reklo, s pederske strane potpuno argumentovan i on je rekao, slušaj, mi smo ovo dobili, Srbija je tražila ovaj Pride, nismo mi tražili, nego je premijerka molila, tražila, dobilo se, mi sad 2 godine se pripremamo, imamo svoju kancelariju, naša su prava ugrožena, ne može ovo ono, i da ti kažem, peder je bio krajnje dobar, što bi se reklo, u svom nastupu, što se tiče te njegove strane. I na kraju, kad se završio razgovor, koji je po meni, ako ćemo onako pošteno, tu ispao nerešeno. Ovaj je rekao Boško šta je mislio, apsolutno što ja i ti mislimo, opet je ovaj rekao sasvim ono što treba za ovu njegovu stranu, tako da kažem, na nerešeno. I onda je rekla voditeljka, a sada imamo brzo ono kao ispitivanje mijenja, koliko je njih za Boška, a koliko je za peder, kako bi ti rekao. I tad je bilo glasanje i Boško je, to je ona objavila, znači 100 njih je glasalo, Boško je pobedio 91 prema 9. 92 prema 8. Ali kažem ti, ali šta to znači? Ali samo ti kažem, samo mi ti odgovori sad jednu stvar. Među ovim organizatorima koji su to pokrenuli, evo ja sam snimao, ti nisi bio... Pa ti vraćam se organizatore, ali ja hoću samo ovega završiti. Zašto se pojavljuje Boško Obradović da razgovara sa njima, a niko od organizatora iz ovog udruženja Lekari i nauka za etiku i našu decu?
Tamo ima divnih profesora, pazi, to su univerzitetski profesori, izuzetno visoko obrazovani ljudi. Zašto puštaš jednog Boška Obradovića? Kakve veze Boško Obradović ima sa time? Boško Obradović je legao na rudu, potpisao je pakt sa Vučićem i nema da se zezamo. Zašto nije neko od tih profesora? Zašto nije neko od tih doktora? Zašto se stalno ti ljudi marginalizuju? To su ljudi koji su krenuli. Na šta to liči? Znači, to je moje pitanje. Šta će Boško Obradović tamo? Kakve veze on ima s ovima? Kad je Boško Obradović izašao? On imao svoje, Dveri su organizovali svoje parade ponosa i to je u redu, one porodične šetnje, ali to je ono što ne mogu dobrati. 4, 5 hiljada, 7 hiljada i to je to. Ali samo da završim ovo pa da ti odgovorim za Boška. Ovo da ti završim znači da ovo pokazuje, nema laži, nema prevare. Mislim, ajde, mi više postali smo paranoici, pa ni u šta verujemo, ni ovo ispitivanje, ali ovo je realna situacija. Pazi, realna je ovo situacija potpuno da u zemlji Srbiji bar 90% ljudi, ako ne idemo i na više, je, da kažem, ne simpatiše ove homoseksualce i možda imaš 10% koji simpatišu, od kojih je možda njih 5% i 5% nekih, ajde, ovih, da kažem, nekih levičara, drzna koji su ili šta su. E sada, zašto ja sad to pričam? Zato što taj podatak 100, 200%, ne 100%, nego 200% odavno ima predsjednik Republike koji redovno pravi ispitivanja naroda jer je njemu rejting najvažnija stvar u životu, važniji i od dece i od žene i od Srbije. To je rejting. I on sada dobro zna, odlično zna da 90% ovog njegovog naroda ili birača, što bi se reklo, on ih tako gleda, je protiv pedera. I onda on ide suprotno. I onda se pita zašto on kao političar koji ništa u životu nije ni radio osim što je političar i iskusan je i uspešan političar, zašto on ide naopaku stvar i gura prst u oko narodu i ide protiv 90% svog stanovništva tako što će ovima da pravi žurke i parade, a zna da su svi protiv. To je sada, razumeš, pitanje nad pitanjima. Ali ovo što si ti meni rekao za Boška, ja ti kažem jednu prostu stvar moju, sad moje lično iskustvo. Ja pišem kao kolumnista tekstove na razno razne strane, objavljujem i ne znam ko ovi oni. Uzmi ti, na primjer, što se meni desilo, da napravim ja tekst koji je kritičan prema što sam skoro napravio, prema američkom ambasadoru, na primjer, Hillu. Ali na jedan kulturan način kritikujem Hilla i njegov uticaj na Srbiju. I sada, gledaj ti, ako ovdje imaš dve grupe medija, jedni su mediji Vučićevi, drugi su mediji NATO, trećih nema. Znači, Vučići su ovi Alo, Kurir, Informer, a NATO su ovi Danas, Nova S i tako dalje. I isto tako na televiziji. Znači, ti imaš Vučićeve televizije, ko što je ovaj gdje je došao Boško, znači i ovaj Tanjug ili RTS, Pink, Happy, da ne pričamo, i imaš ove NATO televizije koje su eto N1 i Nova S. Ako si ti, kao što sam ja, da se ne hvalim, Srbin nacionalista protiv NATO-a, protiv NATO-a, za Ruse i za to da ne damo Kosovo, i ako ti takav neki tekst napraviš, najveća je ovdje tragedija da tebe neće da objave ni jedni ni drugi. Pazi, ti znači ako kritikuješ, uzmemo ovoga Hilla, tebe nikako neće da objavi, ne znam, Danas, na primjer, nema nikakve šanse jer su oni njima na platnom spisku. Ako to pošalješ u ove vrlo Vučićeve medije, opet i oni neće to da objave, jer oni smatraju da to ima i uticaj na neki blagi rejting Vučića. Znači, oni ljudi... Neće da kažeš da su i oni na platnom spisku. Neće da kažeš da su i oni na platnom spisku, isto kao i ovi. Ajde, nemoj da se zezamo. Ovdje svi rade za istu gazu. I niko ne radi za istu gazu. Ali, zato, pazi, pošto je to potpuno zatvoreno,
potpuno zatvoreno. Znači, ti ako imaš što ti kažeš, pa ja i ti smo ih upoznali, mene tragedija uvati, na primjer, da pogledam nekog našeg odličnog intelektualca, da mu, na primjer, imene govorim, koji je i Srbin, apsolutni patriota, i načitan, i intelektualac, i ima šta da kaže. Uzmimo, ajde, neću koga, uzmimo, ne govorim primjer, evo ili Miro Lompara, na primjer, koga je crkva htjela da izabere da govori na 800 godina na svečanosti. Ili tako neki ljudi. Oni jedino, pazi, mogu da se pojave na nekim od YouTube kanala i da im gledanost dođe do 5000. Znači, ti su ljudi zatvoreni. Njima su zatvoreni potpuno svi ovi, kako bi se rekao, nacionalne televizije, potpuno su zatvoreni. Tamo ne mogu da odu. Blokirani. I onda ko nije blokiran, onda vidiš ko nije blokiran. Ti čim, i ovdje je po meni sasvim taj kriterijum što kažu, ako se neko pojavi na Pinku ili ako se neko pojavi na Happy-u, isključujem samo, na primjer, pukovnike ili generale, ovaj, tebi je jasno na kojoj on strani. Pa ne može Milica Zavetnica da ode stalno da priča na Happy-u ako to nije odobrio od ozgo gazda. Ne može da izviniš da jebe oca, da se pojavi neko tamo, a da nije blagoslov dao svevišnji. Mi isto tako, ni naš prijatelj, je tako koga i volimo na neki način, ovaj Boško Obradović koji je među njima ipak ajde najbolji, ni on ne bi tamo mogao da ode. Prestali ste, nemam ništa protiv. Nemam ništa protiv Boško Obradovića, razumeš? Ali pa dobro, ti nemoj da ideš na te sad drugo, oni, neke druge konotacije. Da oni, kako se zove, jednostavno produkt režima i da su oni sada ušli u sistem. Jedan i drugi gore spomenut, nećemo spomenjemo dalje. Znači, opet ponavljam, mi nemamo na koga da se oslonimo. Ono što je meni indikativno, to ti je šta se odjednom pojavljaju likovi koji se tu nisu figurirali od početka. Opet postavljam pitanje, ti imaš, eto, to je bilo, Nikanor izašao i potpuno loš govor čovjek održao. Potpuno loš govor održao čovjek. To smo i rekli onom prošli put, isto ono je bilo, razumeš, kad ti pogledaš, sam ja pratio kraj, tako ja sam snimao celu kolonu, za kraj i gore smo se penjali, i ti vidiš jednostavno da masa ljudi odlazi. I ti si uspio od 100.000 ljudi na platovu da zadržiš 20, recimo. Šta, zašto? Pa zato što si, nisi govorio ono što treba da se govori. Nisi govorio... Nije bilo plana, nije bilo plana. Ciljeve, to smo i mi rekli negde prošli put. E sad se vidi do čega to dovodi, sad se vidi koliko se država umešala, sad je Vučić, kako se zove, iskoristio, Aleksandar Vučić to lepo koristi za svoj rejting, i on sad u većini, očima većine naroda, eto on je zabranio. Ma jeste on, to što je on rekao, bre, to je isto na nivou onoga, mi imamo graška, mi ćemo da prodajemo hranu u ovom. To su sve njegove gluposti koje apsolutno nikakvog smisla nemaju. Ali se zato pojavljaju neki likovi koji imaju te kombi stranke koji ne mogu da izvedu nikoga na ulicu, razumeš, neku kritičnu masu, i oni ti sada govore u ime 100.000 ljudi. Zašto nije profesorka ta jedna od organizatora, znači inicijatora svega toga, žena koja bre govori stalno pred studentima, koja se ne boji, koja odmereno priča, koja priča argumentima itd. itd. Što ti ljudi bre ne izađu da to kažu? Šta ti dovodiš bre izlizane političare, razumeš kako zove potrošene koji više nigde ničemu ne služe, svi su se prodali, ušli su tamo, šta oni sada čine? Ja ti o tome govorim. Ništa više, znači ništa lično, pazi, vrlo simpatišem sve njih, dragi su mi, onako, ljudi rade svoj posao, ne, ništa ni protiv koga, ali prosto ljudi, šta će oni tamo? Šta će oni tamo? Pa Boško se stranka raspala, bre, Milica ne može skupiti 100 ljudi, razumeš, na mitingu, nemoj se zezano, bre, koga oni predstavljaju? Ti se me čak i naterao pre jedno par meseci da pročitam svoj tekst o krvavim litijama koje su, eto, Bog ugađa bile, tako, pre tačno 70 godina. I onda moram da priznam, pošto ja o tim krvavim litijama nisam mnogo znao, onda sam išao malo da pogledam ovaj, šta se tu dešavalo, i onda sam našao govor blaženopočivšteg mučenika Varnave Vladike, koji je on održao u stvari pre litija i koji je bio i razlog za litije, i taj govor je bio i razlog da se on i ubije. I onda sada ja bi
eto, ko ima volje i želje, nek pogleda taj govor. Čak je meni neko taj govor, kum moj, ne znam kako, našao je negdje pa mi poslao ono što se šalje preko poruka, taj govor. I sad ti kad pročitaš taj govor pokojnog Varnave, gdje on objašnjava, ja ne bi stvarno mogu ni da ga prepričavam, ali objašnjava čovjek da smo mi u vremenima da li je biti ili ne biti, da li ćemo da ostanemo Srbi pravoslavci ili više to nećemo da budemo. I on je to toliko, kažem, nadahnuto i lepo rekao da je to izazvalo i litije, ajde ti njegovu smrt, ali bar i kao rezultat da taj konkordat nikada nije ni prošao. E sada možeš ti da zamisliš da mi sada imamo patrijarha tako nacionalnog i tako, da kažem, rečitog i tako patriotu, nešto što imamo ovog sada koji je u vreme litija bio u Crnoj Gori, da je patrijar srpski, kao što je Varnava, izašao ispred hrama Svetog Save, pa na punom platovu ispred 100.000 ljudi održao govor onakav kakav on ume, to bi već bilo, tu se više ne bi mislilo da će da bude parade ili neće, to bi bila tačka, apsolutno tačka, ili bi došlo ponovo do krvavih litija pa tih peder bala ne bi ni bilo. Međutim, što ti kažeš, mi nažalost u ovim vremenima nedostaje nam izgleda neka ličnost ili neko ko će da ustane i nešto da kaže, a mi smo to u ranijim vremenima imali. Ja se sjećam, pazi, Tolstoj je u svoje vreme imao jedan poduži tekst o ulozi pojedinca u istoriji. Koliko pojedinac može u istoriji da utiče na dalji tok. I onda imaš one teorije, na primjer, da nije bilo, ne znam, Karađorđa, opet bi se našao neko drugi koji bi bio usup, koji bi poveo taj ustanak, pa bilo bi manje više isto. Međutim, Tolstoj govori da to baš i nije tako, da se u narodu rađaju genije ili rađaju se tamo izuzetno nadareni pojedinci i da progovore i da urade nešto i da oni mogu uz uslove koje postoje, naravno ne može bez uslova kojih ima, ali oni uz određene društvene uslove mogu da preokrenu istoriju, mogu da naprave nešto veliko. Mi sada te uslove za preokret imamo. Ja sam u tom tekstu rekao da ja kad sam vidio one roditelje koje guraju kolica sa malom djecom i roditelje koje na svojim ramenima nose svoju djecu u litiji i kad sam pored njih vidio one starije žene i ljude koje nose one ikone i pevaju duhovne pesme. Ja kad sam vidio njih u koloni, ja sam u jednom momentu prvi put što sam rekao u tom tekstu vidio svetlo u ovoj državi, znači imamo mi tih ljudi. Mi nisu ovi što gledaju Pinkove i što gledaju reality i što se interesuje šta je Goca uradila u klozetu dok je Mira bila na polju, a Milan ušao. Ti kreteni su, ja mislim, manjina u ovom našem društvu. Ja i dalje mislim da mi imamo jednu većinu zdravog naroda, samo što su ovi divljaci glasniji, agresivniji i imaju podršku medije i podršku države. Ja sam na toj liti video sad ko će to da prevodi, ja se razumem tebe da ti imaš to značajnu tu temu o kome misliš, a ko će to da povede, ali ono što je najvažnije, mi imamo narod, samo nemamo ko će to da usmeri i podigne. A naroda koji bi krenuo za nekim koji ima neku viziju ili nešto, mi imamo tog naroda. I pazi, mi smo u istoriji imali
i Karađorđe, kakav god je bio, i on je bio jedan lik koji je u ono vreme bio najbolji, malo nezgodan, malo prgav, koji je i naterivo naroda krene na Turke. Onda smo imali Miloša koji je već bio genije u svoj, baš genije u nekom smislu da u onim uslovima izvuče što god može, pa kasnije Milana, na primjer. E, posle smo ukenjali od Aleksandra, pa nadalje, nažalost, više nam se takvi ljudi nisu rađali. A ti vidiš i u drugim narodima okolnim, znaš, u nemačkom ili narodu ili Italija, kod Italijana, kod Turaka, kod ne znam koga, i kod njih se u prelomnim nekim istorijskim momentima javio Atatürk ili Garibaldi ili Hitler ili ne znam ko, koji je tu taj narod okrenuo jednom i umeo da ga povede. Mi to nemamo. Mi to nemamo, ali imamo uslove za to. Ja kažem ti, i onom sam tekstu rekao, ja sam jako, jako obradovan da sam video onaj narod. E sad, ja se slažem s tobom u tome da će to neko pokušati ili već radi na tome da to preusmeri, da to amortizuje i da nas prevede žedne preko vode. Ja se nadam da neće uspjeti. A vidi, ja se s tobom slažem. Ti si potpuno pravo. Ja opet ponavljam, Srbija je rekla hoćemo da postojimo. Beograd je rekao odlučili smo da postojimo. Ja sam video ljude sa po četvoro, petoro dece koji dolaze, ljudi koji povedu svoje četvoro ili petoro, još dvoje, troje, ne znam, od brata, od sestre i tako dalje. Znači, to je bilo prelepo za gledati. To je zaista prelepo za gledati. Znaš, nekome ko je naučio, kao ja sad kad odem u Beograd i negde prošetaš, pa vidiš žena koja vodi jedno dete i tri kjera, razumeš, ja se užasavam od toga. Ne, ništa protiv životinja, ali prosto mislim da je logičnije da ima troje dece i jedno kjera. Mačku, nebitno, papagaja, šta god, pa ja imam ove životi i ti isto, tako da sve tu redu. Ali jednostavno, govorim, kada gledam to sve i gledam koliko je ljudi sa decom izašlo, pozitivne energije, želje za životom, ne mogu da ne budem besan, ne mogu da ne budem ogorčen, što jednostavno posle toga odjednom se pojavljuju likovi, ono veče, znači već tada na govoru je postalo jasno tu nešto neštima, ali ajde da im damo šansu, ali već u sutra kreće kanonada, znači pojavljuje se ovaj, pojavljuje se onaj, iznose se planovi, mi ćemo sada, ne znam, 11. Razumeš, ja pričam s jednim od organizatora, pa rekao, čekajte ljudi, jeste vi slušali šta je Nikano rekao? Pa ne možemo mi njemu da kažemo. Kako mi da kažemo vladiki? Pa čekaj, pa taj vladika nije Bog. Možda mu kažeš, čovječ, šta je s tobom, ne treba se svađaš, ali kažeš, presveti vladiku ili preosveštenstvo ili kako god, pretite tako, tako i tako. Ja ti opet kažem, zašto mi, dovoljno je bilo ljudi tamo, među tih 100.000 je dovoljno bilo pametnih, obrazovanih, ljudi, elokventnih, koji su mogli da izađu i da kažu. Šta će nama sada, neki isluženi likovi koji su deo sistema, šta će nama propali revolucionari, mislim, kakvi bre, opet ti kažem, ništa lično, ali prosto ti ljudi imaju, oni su dostigli svoj maksimum i to je to. Nema šta dalje, kakvi bre antiglobalisti ti vode sa celu ovu priču, to je smešna priča. To su kompromitovani ljudi. Izvini sad da ti kažem jedno poređenje, a opet... Da, namerno, pazi, da li je to diletantizam tih ljudi? Ja iskreno verujem, ja bih volio više, volio bih da su zaista diletanti, što oni jesu generalno, nego da su maliciozni. Jer ja znam neke od njih lično i dobro ih znam, i znam da su časni, čestiti, pošteni ljudi i da iskreno žele bolje. Ali ne može tako, jednostavno morate se shvatiti, ljudi, shvatite, nemate vi šta da radite do 12. na ulicama. Vi nemate šta da radite tamo. To je smešna priča. To je potpuno promašena priča, znači ti ćeš ispucati sve i onda 11. kad počinje sve, ti nećeš moći da pozoveš, tu neće moći da izađe ni 1000 ljudi. I onda je ostvareno sve i onda će opet Vučić da kaže, eto, ja sam otkazao, kako se zove, oni me nisu poslušali, što vi niste izašli da ih sprečite, nego ste paradirali 7 dana ranije. To će tako da bude. Eto, zato je cijela ova priča sada, znači, apsolutno, da se upravo ta divna, dobra, pozitivna energija, svi ti ljudi koji su izašli i podržali, koji žele život, jednostavno, treba da izađu ponovo, ali ne 11. nemamo šta da tražimo na ulicama 11. Evo, ja sad odmah kažem, ja to neću da pratim, to mene zanima, ja prosto neću da učestvujem u svim tim igrankama
organizuje služba, koju organizuju, kako se zove, satanisti i oni koji su protiv života. Dobro, tu možemo da se složimo, ali opet da ti kažem jednu paralelu. Kao ono što sam pričao nešto za Australiju. Ja ovdje imam nekog prijatelja, nikako mu ime ne bi pomenuo, koji je vlasnik bio firme koja je radila neku prodaju nečega, razumeš. I onda mi on priča situaciju od pre 5 godina, da mu sad dolaze ljudi, opet da ne kažemo dakle, i ucenjuju ga da im da 10.000 evra, da ovi ne bi sada protiv njega potegli sudski sudski proces, jer imaju dokaze da je on nešto mulja. Znači, to je ovako ucenjivanje koje je ovdje, ko što možeš da pretpostaviš, ko dobar dan i ko zna koliko ljudi ovdje živi od tog ucenjivanja povezani sa razno raznim strukturama. I onda mi ovaj broj, moj prijatelj objasni da je on odlučio da ne da tih 10.000, razumeš, nego da se bori. I onda je našao jednog advokata, našao drugog advokata, ovi su ga napali, ovi nisu mogli da nađu dokaze, držaj, ne daj, to je trajalo ne znam koliko vremena i na kraju se moj prijatelj tu izvukao. I onda ja njemu postavim jedno prosto pitanje, izvini, pa što im ne dade jebate punci love, što im ne dade tih 10.000 evra, što si se zajebavao godinu dana i tako dalje. I on meni lepo to objasni, pošto sam ja glup, pa je mora da mi objasni, kaže da sam ja njima dao tih 10.000, oni bi za 6 mjeseci došli po još 10. To tako radi. E to pričam zato što mi sad imamo situaciju da je pre neki dan, znači, naš vladar ovdje u Srbiji, Christopher Hill, rekao da će on da dođe 17. pred skupštinu i ako bude odložena, pazi, parada. Pa ovaj Bilček je sada, današnje su vesti, ovaj Bilček je rekao da on dolazi na paradu 17. bila ili ne bila otkazana. Pa smo onda imali da 149 poslanika Europarlamenta, uključujući 5 potpredsjednika i 5 onih koji vode grupe tamo, poslaničke, vođa poslaničkih grupa, 146 njih su potpisali pismo koje su poslali predsjedniku Republike i premijerki, u kome objašnjavaju, onako ima pismo onako poduže, u kome oni objašnjavaju da Srbija ne može ovo da otkaže i ne sme da otkaže i nije jasno, ne zbog Evropske unije nego zbog nekog tamo Saveta Evrope koji je čak kako bi ti rekao veći od Evropske unije. I sada evo ti paralelu, znači mi ovdje imamo kao Srbija, kao država, strahoviti pritisak da ovu paradu održimo, kao što je ovaj moj prijatelj imao pritisak da da onih 10.000 eur. I kao što se moj prijatelj, što bi rekao patrijarh Irinej, kao lav, borio da to tih 10.000 ne da, i borio se zato što je znao ako jednom posrne da je gotov, da će ovi kolešinari da navale. Tako, ja isto mislim, ako mi ovog puta pokleknemo i znači pokleknemo pod pritiskom Amerike i Evropske unije i ovih, ne znam, pedera ili te svjetske bande, i ako mi to dozvolimo, i ako oni ovdje odigraju svoju igranku 17. Posle toga nam ode i Kosovo, i Sandžak, i Vojvodina, i ne znam šta, i uvešće nam u školu da deca do 8. razreda nisu ni muško ni žensko, nego će u gimnaziji da se opredele. Sve će posle redom da nam dođe kao domino efekt ako nam ova jebena parada proći. Međutim, ako mi kao narod ustanemo, ako tog 17. onaj narod koji je tamo sad bio na Terazijama i pred platom, ako taj isti narod uvećan dođe ispred skupštine i preplavi ono tamo,
da ovi pederi ne mogu da idu nigde, ne treba da, daleko bolje, daleko bilo ni da ih bijemo, ni da se s njima konfrontiramo, samo da uđemo, da preplavimo ono tamo, i ako to zaustavimo, onda ćemo po meni, to će da bude znak onom tamo predsjedniku američkom ili ovima u Europi, da pomisli, slušaj, ovaj srpski narod je malo lud, oni su ubili i Ferdinanda, oni su ubili i cara Murata, oni nisu dozvolili da se jašu ko što su uvek jahali i Čehe i Slovake i ne znam koje, koji se nikad nisu bunili ni za šta, ovi su drugačiji narod, s druge strane to je pravoslavna narod i ima podršku Rusije. I ti imaj na umu, gledajući sada sa pederske strane, oni su namestili preko Vučića i Ane da se Europride prvi put u istoriji održi u istočnom delu Europe i prvi put u pravoslavnoj zemlji. Znači taj Pride nije do sada prošao ni u Poljskoj, ni u Češkoj, ni u Slovačkoj, ni u Mađarskoj, Bugarskoj ili Rumuniji, i mi smo znači trebali da budemo prvi, da mi prvi puknemo na toj strani, da i tamo zgaze svojim nogom, ili što bi rekli moji Englezi, da stave nogu u vrata u istočnu Europu i da tu uđu kao što su tamo sve osvojili na zapad. I mi smo tu kao što smo bili u tursko vreme, neki to nas izgleda proganja, ko što reče na onom čuvenom govoru pokojni blaženopočivši vladika Nikolaj, i zamisli to, on se bez veze mi padne na pamet, Nikolaj, zvanično je Nikolaj Ohridski, Žički, a sad su mu izbacili Ohridski, sad ga zovu Žički, znači Nikoloj Sveti Ohridski Žički, on je tad rekao da smo mi Srbi, da Evropa treba da nam pomogne, to je bio prvi svjetski rat, da nam pomogne koliko god može, jer smo mi vekovima našim telima tupili mačeve turske, islamske, da zaustavimo islam, da ne krene na Evropu. To je nama sudbina bila uvek. E sad imamo drugu sudbinu, da smo sada na drugoj strani, da štitimo ovu istočnu Evropu, ovo pravoslavlje, ovamo ovaj normalan svet istočni, koji su isto protiv pedera, to možeš da vidiš u anketama, gledaj kako su u Poljskoj reagovali i kako njihova vlada trpi zbog toga. Znači, mi smo tu zadnji bedem da stanemo i da ove zaustavimo. Ako mi padnemo, pa ko se sada u svim novinama pročuje u pravoslavnom Beogradu, na istoku, na spoju istoka i zapada, na ušću dve najveće evropske reke, tu smo napravili Europride, znači mi smo Evropu osvojili i mi moramo protiv toga da se borimo. Moramo da se borimo ne samo za nas, nego da ne preteram, za sve ovaj istočni svet. Jer ako mi pademo, domino efekt, sljedeća će da bude verovatno Sofija, pa onda Bukurešt, pa onda ne znam gdje više. Dobro, da li bi mogli malo da se borimo za sebe? Znači, ja sam već umoran od svih... Pa ne, to nam je zajedno, pa dobro, možemo se, mi smo svi protiv Turaka borili i za sebe, ali preko naših leđa su oni koristili. Samo da ostanemo, samo da se borimo da postojimo. Briga me, bre, razumeš, i za Evropu, i za istok, i za zapad, i za sve ostalo, mislim, šta to mene boliju? Ko je od njih nama kada pružio ruku? Gde su bili 99. godine? Gde su bili 99. godine? Ma ja samo kažem da je koliko je se borimo za nekog, ali ovo ti kažem koliko je značajno ovaj da nam izvrše genocid u državi, da nam umiru deca od dečije leukemije, da nam zagade hranu, vazduh, vodu, gde su bili, bre, ti prijatelji sa istoka i sa zapada? Neću, bre, da se borim za njih, borimo se za sebe, borimo se za Srbiju, borimo se za opstanak naše dece, za Srbiju, svih građana, bez obzira da li su pravoslavni Srbi ili su Srbi, katolici, muhamedanci, nebitno, ili kako god hoće da se zovu. Znači, borimo se za život. Hajde se malo borimo za život. Nemoj da se borimo za druge, pusti Rusiju neka vodi svoje bitke, ona će to bolje da radi i bez nas, samo da i mi ne smetamo, pusti
ne znam, Francuze, nek se tamo pusti, Nemce, pusti ostale, nek se oni bave s time, šta sad, zre čovječe, čime se mi bavimo? Kakve to gluposti da mi stalno za nekog drugog nešto radimo? I zato prolazimo tako kako prolazimo. Jednostavno, mi ostajemo ovde, mi ginemo vekovima, oni posle toga se ovde pojavljaju kao neki pobjednici i nama osvajači, oni nama govore. Došli smo vred do toga da nama divljaci, bre, koji su, razumeš, imali ljudske zoološke vrtove do pre 50-60 godina tamo po Evropi, razumeš, on meni priča o nekakvim ljudskim pravima. Pa mi te ljude, kako se zove, nikad nismo primećivali, oni su živjeli pored nas, niko im nije pravio problem. Ja znam da su uvijek bile zezanje, kao klina, znaš se da je ovaj, nemoj samo da stupaš u neke veze i pazi se da te, ne znam, ono ne smuva, a ostalo nikoga, bre, nije dirao, čovječe, šta si ti radio u svojoj kući, niko to nije primećivo. Sad od toga pravimo, kako se zove, od toga pravimo neki nekakav spektakl. Kako mi ovdje lejamo žene, svaki Srbin ispade, razumeš, ultimativni mučitelj žena. Srbija pre 1000 godina imala žensku gimnaziju, o čemu bre pričam? Pre 1000 godina su imali žensku gimnaziju, ovi divljaci je dobili pre manje od 100 godina. I sad je došao neki Englez, razumeš, ili Holanđanin koji svoju ženu pre podne živao s njima, podne prodavao tamo kao kuru u putnicima, namirnicima i time dopunjavao budžet, došao je da priča meni o tome da ja treba se ponašati normalno prema moje žene. Izvini, molim te, niko tebe, niko od mene, niko od ljudi koji mi znamo, nije tradicija da, ne znam, muškarac mlati ženu i da su to nisam radio ni ja, ni moj otac, ni moj deda, ni pradio, da to je, o čemu mi pričamo? Napravili su od nas babaroge i sad ovdje se priča o nekakvim glupostima, mi ne znamo ili mi ne znamo da vaspitamo našu decu i slušam budale kako im objašnjavaju, viš kako su ona deca fina i vaspitana, koja bre fina i vaspitana, divljaci bre najobičniji, kad ih vidiš negde. Sjeti se kad odeš na more negdje u nastranstvu, znaš šta liči taj nemački turista. Pa tu je divljak posljednje vrste. Englezi kad ih pusti samo se napijaju, poraćaju, prave, ovaj, kako se zove, prave budale od sebe. Holanđani ostali da ne pričam. Sjetite se, teo poziv, znači sjeti se kad odeš negdje na letovanje sa tim ljudima koji su šatro civilizovani, kako se ponašaju kad izađu iz svoje zemlje. Pa tu najgori još. Zamisli kad bi se mi tako ponašali, kako se zove, da nosiš, ne znam, po 7 sombrera, da, ne znam, pišaš po plaži, povraćaš i tako dalje. Evo, pričamo, bre. Nemoj da se borimo za druge, hajde da se borimo za sebe. Uz Božiju pomoć do pobjede.